pesmu, ali jako je lepa pesma, jer si namenski potrefio pesmu baš ovako za tvoju lepšu polovinu i za tebe, lepa, lep gest. Samo kako idu ti akordi, to je jako stara pesma, Ti si žena, to je bio Ti si žena za sva vremena. Ako ja znam to da odsviram te akorde, makar H-mol kaže. Žena, za sva vremena, gde bi bio, da tebe nema, ne sme drugi, ni da te proba, moja do groba, moja do groba. Ti si žena, za sva vremena, prava jaka, jaka ko stena oko tebe, svet se vrti, moja do smrti, moja do smrti. To je ta kad me neko upita, što zbog mene seče vene. Svaki dan neki ostvari mi stan, s njom su lepe uspomene. Odlična, odlična jedna pesma. Veliki pozdrav za brata Simu.